Od utorka su na snazi nove mere za ugostitelje zbog sve gore epidemiološke situacije u gradu. Svi ugostiteljski objekti zatvaraju se od 21 sat do 5 ujutru. Prema rečima Milenka Mića iz Udruženja ugostitelja Novog Sada, svi zajedno, grad, gosti i ugostitelji, smo na istom zadatku kako bi se očuvalo zdravlje ljudi. Mi se trudimo da ispoštujemo sve mere. Mere su takve kakve jesu, mi moramo da radimo do 9. Sigurno da će nam to ekonomski napraviti štetu i da će biti smanjenja zarada. Najviše će to da ošteti noćne klubove, jer oni i do sada su nekako uspevali da se organizuju sa radnim vremena do 11. Sada jako teško, skoro nikako neće moći da rade. Smanjit će kapacitete i kafića i restorana. Tako da, težak jedan period pred nama, ali u suštini, šta da kažemo, zdravlje ljudi je najvažnije. Ugostitelji moraju da rasporede stolove tako da obezbede distancu od najmanje 2 metra između. Za jednim stolom ne može da bude više od 4 osobe, osim ako se radi o članovima porodice. Takođe, nema jedenja ispred fast fooda. Novina je nekada, da kažem, ispred šalterske prodaje, znači tamo gde imamo hranu, u šalterske prodaje, zabranjeno je zadržavanje ljudi ispred objekata i konzumiranje hrane ispred tih objekata, znači kad se samo da se uzme hrana i da se, da kažem, udaljimo od objekata, da ne bi pravili gužu i da ne bi bilo zaraze na tim mestima. Osim ugostitelja koji opominju goste ukoliko se ne pridržavaju mera, tu su i komunalna policija i inspekcija koji kontrolišu poštovanje epidemioloških mera u objektima. Izmena zakona o zaštiti stanovništva zaraznih bolesti podrazumeva i novčane kazne za one koji ih se ne pridržavaju.